Hristos Vaskrse, dragi đaci, trećaci. Nalazimo se u proslavljanju Hristovog Vaskrsenja koje traje 40 dana. Naslov današnje jedinice je Čuvaj me darove Božije ljubavi. Jedno kratko podsjećanje na prethodni čas. Moj drugar vam je govorio o tome koliko je važno da kada volimo to pokazujemo na delu. I pričao je priču o jednom čoveku koji je bio bolestan i godinama niko nije imao da mu pomogne u toj bolesti kad su se čuda dešavala u toj banji. I dok Hristos nije došao, njemu nikakve pomoći nije bilo. I on je rekao, kad ga je Hristos pitao, zašto nisi ozdravio? Kaže, nemam čoveka. A i pominjao je taj moment kako je isto jedan naš poznanik spasao tri mačeta. Kada pričamo o Božjim darovima, možemo da se zamislimo nad rečju Bog. I vrlo često se pominje u našem jeziku i izražavanju reč bogat. I onda se misli da je to čovjek koji ima puno para, koji ima velika imanja. Međutim, sama reč bogat, u njoj se nalazi reč Bog. I upravo je bogat i ima darove Božije onaj koji ima Boga u sebi. Da bi vam ovu lekciju približio više, ispričat ću vam jednu vrlo zanimljivu priču. To se dešavalo pre dosta godina u zemlji Srbiji. Jedan seljak koji je proživeo mudro svoj život, iznenada da se razboleo. Imao je samo jedinog sina koji je bio vrlo mlad. Kada je shvatio da treba da ode s ovog sveta, on je pozvao svog sina i rekao mu je, slušaj, ostavljam ti kuću, imanje, siromašno smo živeli, morat ćeš da se trudiš u životu i ostavljam ti nasleđe. A nasleđe je 20 srebrnih dinara. I molim te, vodi računa, molio sam se Bogu i otkriveno mi je da se u jednom od tih srebrnih dinara nalazi čitav tvoj život. Ako ga budeš potrošio pre vremena, umrećeš. Postoji znak koji će ti ukazati koji je taj dinar ili kad treba da ga potrošiš. Budi mudar, budi pažljiv. Otac je posle par dana se upokojio, otišao u Carstvo nebesko. Mladić je ostao sa svojim imanjem, koje nije bilo baš veliko, i sa tih 20 srebrnih dinara. Prvo što mu je palo na pamet, da odmah dođe i da ih prebroji, da vidi da li je neki od tih različit. I da razmišlja kako bi bilo dobro da on ove ostale dinare potroši ili da ih uloži u nešto što bi mu donelo posle možda još veće bogatstvo. Otvorio je kutiju sa dinarima, gledao ih je dobro i svi su bili potpuno isti. Shvatio je, posle određenog vremena, da u tom trenutku on ne može da razazna dinar od kog zavisi njegov život. Malo je bio tužan, malo je bio ljut, ali sutradan o tome nije više razmišljao i otišao je da radi. Radio je ceo dan. Radio i sledeći dan, tako je prošla nedelja. Svakog dana on se vraća umoran i tek posle nedelju dana, kad je došla taj dan odmora, nedelja, on se setio opet tih 20 dinara. Otvorio je kutiju i razmislio je, možda sad pronađem taj dinar i znam da njega neću potrošiti, ali da ove ostale potrošim, da se manje mučim u životu. Ponovo je gledao dinare i svi su mu bili isti. Sutradan je nastavio da radi. I radio je tako, radio mesecima, nisu mi ovi dinari i ova kutija padali na pamet. I posle par meseci opet se setio. Otvorio je kutiju, pogledao je, gledao one dinare i svi su opet bili isti. Sad je već bio manje tužan zbog toga. Nije se nešto ni ljutio. Ali umeđu vremenu polako počeo da voli to što radi. Jako je njegov posao na selu bio prilično težak. Trebalo je orati, trebalo je čuvati stoku, trebalo je ustajati rano. To je bio naporno. Ono sve što on radio bilo je naporno. Prolazile su godine. On je u tom radu sticao snagu i malo po malo počeo je i da zarađuje. Od te svoje kuće, od tog svoje sve njivice, on je, hvala Bogu dragom i njegovom radu, dobijao veliki prinos. Tako da je s vremenom počeo da kupuje i zemlju nekih ljudi koji su odustajali od rada na svojim njivama. I zamislite, počeo je da biva i on bogat.
I onda je vrlo brzo posle toga se oženio, dobio je dečicu, bio je jako srećan i stekao je radne navike i voleo je svoju ženu i svoju decu i posle dosta godina on se setio one kutije sa srebrnim dinarima. Otišao je na mesto gde je kutija ležala i shvatio je da tamo kutije nema. Tražio je svuda po kući i nije mogao da je nađe. Na kraju, kad je shvatio da ne može da je nađe, otišao je kod svoje žene i rekao je: molim te, reci mi, da li si videla negde kutiju sa određenim dinarima koji se nalaze u nju? A misliš na onu malu kutiju drvenu gde se nalaze tamo neki srebrnjaci? Da, da, upravo to. Pa kaže: znaš šta, dragi moj mužu, meni je komšinica tražila da je dam neki novac jer je jako siromašna i njena deca nemaju od čega da jedu. Ja sam dala taj novac. Naš junak se uplašio. U sebi je pomislio: pa ja moram da umrem. Dinar od kojeg zavisi moj život je potrošen. I shvatio da i dalje živ i pitao je svoju suprugu: kad si ti dala ove novce našoj komšinici? A, kaže, to je bilo pre skoro godinu dana. Onda je on razumeo da taj novac koji se nalazio i taj srebrni dinar u stvari nije ni postojao. I shvatio je mudrost njegovog pokojnog oca. Šta je on tu razumeo? Da je on to bogatstvo potrošio onda dok je još bio mlad i dok nije stekao radne navike, možda ništa od ovoga što je stekao ne bi imao. Zablagodario je Gospodu, pomolio se za dušu svog oca i nastavio je da radi i da tako mudro živi. I ovu priču je pričao ne samo svojoj deci, nego je često pričao i nekim drugim mladim ljudima kao pouku. Da se vratimo na temu današnjeg časa. Znači, mi svi imamo darove koje nam je Bog dao. A najveći dar koji smo od Boga dobili je ljubav. Ljubav je dar koji se nalazi u svim ljudima. Na primjeru ove priče vidimo da je taj mladić, kasnije već ozbiljan čovjek, uspeo da sačuva darove Božje ljubavi, sami znate na koji način, time što je bio vredan, time što je bio štedljiv. Mnogi ljudi danas ne vole da rade. Mnogi ljudi danas nisu štedljivi, nego su škrti i sebični. Znači, važno je da nešto radimo i da tako čuvamo darove Božje ljubavi. Važno je da ne rasipamo to što smo od Boga dobili, ne zato što će to nama da posluži, nego može da posluži i drugim ljudima. Znači, u ovoj priči nalaze se dve vrline, dve dobre osobine preko kojih možemo da čuvamo darove Božje ljubavi. Vi kao trećaci, kao deca koja imaju 10 godina, i sami znate da nekada nije lako uraditi nešto što nam se ne sviđa. Recimo, za vas je to škola. I trebalo bi da učimo i da vi učite, ne zato što vas neko tera, učiteljica, mama i tata, nego zato što je to dobro. Zato što dok učite, vi možete da razvijate ljubav. Ono što nisam znao u vašim godinama, zato što tada nisam znao da je Bog taj koji daje darove, a mogu da vam kažem sad, i to je vaša velika prednost u odnosu na nas starije, koji nismo znali za darove Božje ljubavi kad smo bili tako mali. Ne morate da radite nešto zato što vas neko tera. Trudite se da u toj školi i u svemu što radite prepoznate koji je vaš poseban dar od Boga. Tu postoji jedna mala, da kažem, malo iskušenje ili mala zamka. Mi vrlo često mislimo da je nama Bog dao ili da je naš dar da radimo nešto da bi postali slavni, popularni ili imali novac. Znači, oni ljudi koje vidimo na televizijskim ekranima ili čujemo da su moćni ili bogati, oni nisu te darove kojim je Bog dao. Nisu došli do te slave i moći zato što su razmišljali o tome kako ću ja da budem slavan ili bogat, nego upravo rade ono za šta su najbolje darovani od Boga. Recimo primjer
tog Novaka Đokovića. On je mnogo mlađi bio od vas kad je otkrio da vrlo dobro igra tenis. Imao je 4 godine. I ništa od tog dara ne bi bilo da on nije mnogo se trudio da udara tu lopticu. Mnogo se potrudio. Tako da ne možemo svi biti teniseri, niti fudbaleri, pevači ili glumci. Mislim da je iz priče koju sam ispričao danas možda najvažnije biti neki čovek koji obrađuje zemlju. Naša zemlja, Srbija, je puna plodne i obradive zemlje. I nama deluje, ako živimo u gradu, da ono što kupujemo tamo u nekim prodavnicama, kao da je palo sa neba, to su neki ljudi zaradili i napravili i potrudili se oko toga radeći na njivama. I još jedan primer. Možemo da se ugledamo na darove Božje ljubavi ako gledamo samo prirodu oko nas. Pogledajte cveće, pogledajte drveće, pogledajte pčele. Sve to svedoči o darovima Božje ljubavi i ne pravi se ništa važno. Ni cveće, ni drveće, a ta pčela je možda najvrednije biće koje postoji na ovoj planeti. Ona nikada ne prestaje da radi. A toliko dobra donosi ne samo cveću i drveću, nego i svima nama. Želim vam radosne dane, želim vam puno ljubavi Božje i bio bi vrlo srećan da radite nešto iz ljubavi, a u tome vam mnogo može pomoći molitva Bogu. Do skorog viđenja, Hristos vaskrse!